postizanje kontrole sfinktera i odbacivanje pelena je jedna psihološki mnogo važna, kritična neka tačka, da kažem, u razvoju, kada dete prelazi u neku novu fazu razvoja. Očekivan period kada je dete spremno za navikavanje na nošu i skidanje pelena je oko druge godine. To je onako jedno od glavnih pitanja kad dođe ta neka faza kada bi dete kao trebalo da se skine sa pelena. Uhvati te malo panika, ne mogu da kažem da te ne uhvati. Obično deca nisu svesna toga šta im se dešava, ali roditeljima to negde počne da smeta. Bitno je da nema pravilnosti, da je svaka porodica potpuno jedinstvena. Mislim da sama procedura može da bude vrlo jednostavna ako ti nisi u panici. Vođeni iskustvom drugih roditelja ili možda svojih roditelja, postoji zamka u kojoj roditelji upadaju, a to je da ne prate nekad znake koje im dete šalje da li je spremno ili nije za skidanje pelena. Neki od prvih znaka zrelosti da je dete spremno za odvikavanje od pelena jeste da je ta pelena najpre suva neki duži vremenski period. Takođe, ono što je važno je da dete može nekim gestom ili verbalno da kaže da mu je potrebna noša. Mnogi roditelji bivaju zabrinuti, upoređuju svoje dete. To svakako da nije savet, treba pratiti svoje dete. Kada se na taj korak odlučimo, obično to bude neki letnji period, zato što se tada lakše preći sa pelena na gaćice. I kada se krene sa nošenjem, veša savjet je da se nikako pelena ne vraća, nego samo se češće dete nekako, češće mu se nudi prilika da bude na noši. Ti prvo sebe treba da pripremiš za tu fazu, da će to da potraje i da i onda od tog trenutka kada si startovao ne prestaješ dok se to ne desi. Poželjno je da noša stoji na detetu vidljivom mestu, da dete kada ima potrebu može samo da uzme nošu, da potraži pomoć odraslog, da ga odrasli svuče, stavi na nošu. I ono što je jako važno da pohvalite dete. Pored onoga da je važno da dete stavljate tačno određeno vreme svakog dana na nošu, važno je da se dete na noši ne zadržava predugo. Od 3 do 5 minuta je optimalno vreme koliko bi dete trebalo da provede na noši i da bude fokusirano na noš, a ne na gledanje crtaća uz to ili igranje igračkama i tako dalje. Tako je, na primjer, sa mojim prvim detetom bilo. Ja sam, ona je imala 2 godine, je napunila u martu i imamo vikendicu i nekako nam je bila ideja, kreće lepo vreme, vikendica je idealan trenutak da se iskoristi, da se ta pelena skine. Ali smo imali jednu fazu pre odlaska u vikendicu i potpunog skidanja. Imali smo fazu gde smo nošu stavili kao neki mali presto i noša nam je bila nešto novo u kući, nešto interesantno, kao neka vrsta igračke s kojom se ona u početku samo malo igrala. Onda je ta noša iz dnevne sobe lagano prešla do kupatila i onda kad god sam ja išla u toalet, ona noša je išla sa nama i Galja je išla sa mnom i tu smo nazve, ajde sedi, pa je onda ona tako malo sedela, nikada ništa nije uradio na toj noši. Koliko će taj period dugo trajati, opet zavisi od samog deteta. Nekada deca se odviknu od pelena za nedelju dana, a nekada ovaj proces može trajati i mesecima. Sa drugim detetom to je potpuno druga pesma, znači ti se više uopšte ne pripremaš za tako nešto, prosto prošao si kroz to jednom i ta noša je već u kući od kad se to drugo dete rodilo i onako važna je neka situacija kad je noša tu, svi trčimo ka noši, to dete drugo gleda šta se dešava sa tom nošom, kako se pere noša, kako... Mislim, prosto to su situacije u kojima drugo dete već gledajući, odrastajući, dolazeći do te faze 2 godine, godinu i po, 2 i po, sad zavisi kako kod koga, zapravo već vidi primer i ima na šta da se ugleda i mnogo lakše bude. To u jaslicama najčešće ide mnogo lakše nego u kućnim uslovima, zato što deca tamo imaju priliku da uče od svojih vršnjaka. Oni vide kako to rade njihovi drugari i to deluje jako podsticajno na decu. Takođe, sposobnost vaspitača je da prepoznaju te signale koje deca daju i da adekvatno reaguju na njih.
druga faza, odnosno drugo dete, je jedna mnogo lakša priča i prosto nema tog stresa. Imam i treće dete koje je u peleni, čekamo sledeću godinu. Dečko je, pa sad vidjet ćemo da čaka ide to drugačije.